Dobro, došao epizodu, ja sam Vepa 14 i danas ćemo snimati Minecraft stariju verziju. Sve skoro nekako nove verzije, ali ne samo nikako zboriti stare verzije, tako da. Stavit ćemo da se peče pilećina. Znači, farmamo da se boramo protiv zombija i skeletona i svi vi. Ja sam skontala da je ona pećina. Zapravo nije baš pećina ko pećina, ima 16 ulazi, od tih 16 ulazi ulaže 16 zombija. Što nije baš dobro. Kamerač mi bri... Skopat ću ovo rukom. Zato što moje pile mora da ima to oružje. Bi se osjećalo sigurno. Znači ti to oružje? Puh. Wow, čovječ. Sada ćemo da jedno bakle ako se ugasi spored. Ovo je cijentu, pa ne možeš, ali ne znam. Sajma hrane. Sad ste moj, mrkvi pigovio. Čekamo da nam se napravi metal. Iron helm, cak. Još će mi ostati dva metala viška. Vište moj. Ovo sam blokova brzo ovdje. Koji blokovi, čekaj, imam jedan. Daj mi te krantić, kako već moje pile neće. Pa kako se brzo to se dobro biliti. Veš tamo. Nema uglja, nema ničega. To ću vam pokupim, ne kramp. Hlap. Pričamo je. Treba će mi dalje ovaj crafting. Samo još jedan višak mača, zašto se brzo troše durability. I napravit ćemo chestplate. Idemo... Kuli jakrić. Kuli je... To je negde... Se paklja, tu je cijelo vreme bilo. To je bilo cijelo vreme i izlazi za napolje. To je nevrlo. Pio sam plus. Bukvalno sam stala napolje i napravio, unutra i napravio sve za što je izlaz ovdje. Ovdje ćemo napraviti kuću. Treba mi malo drta. Da popunim ovo ovdje. Da bude malo više mjesta za kuću. Tako, nije još. Evo. Stavit ću me tako. Evo, ništa pečem. Pretvorit ću sad birch wood u wood. Mislim u planks. Krenit ću da gradim. I posadit ću ovu birch. Tu negdje. I zaboravim sam prim sekiru. Nemo čekat, man. Slušit ću kapu rukom. Tući.
Znači, 15 drva bi sigurno dosta za kuću. Okej. Također uskoči i zaći, ja pa preživam, pa preživam, ali... Šao. Sa MC bananom. I praženje mape. Dve. Što može zdovati? Što će da zdovati? Hvala pre mogla. Okej, prosti. Opa. Hop. Marže. Marže, nežno mi se. Hop. Ok, ljudi, nastavimo da kopamo drveće, jer treba nam realno. Po stvari, bit će jedno spratno, zato što ne gram s nikim, pa će biti dovoljno jedan sprat. O, zašto tako dugo kopa? Dobro, ja sam prestao da kliče. Cepa. Dajte brizu. Traje brizu, haha. Jeee, moć, fora čovječ. To nije loše. To ima pečurkica. Znači, baš i ne treba, sa obzirom ja imam puno hrane. I napravit ću farmu. Kokošaka. Ne, farmu kokošaka, farbu šega repa. Što sam neko kokošaka? Ne znam, zbunio sam se, nešto sam izmišljao. Kametni. Kako pade i svinjice. One tamo će ostaje mrzime da odane po njih. One su preživele. Duše, ne možu ovo. Napriču farmu. Njih. Opravo treba da nađem vodu i da je posadim ovo. Idemo ovdje kroz drveće. Top. Ok. Vidi ko će nešto pozvani neko ulazi. Znači, ljudi, nastavamo da gradimo. Će biti ista vrata? Da, sve neće biti ista. Rekao sam da mi je starija verzija. Opa, vrata ne mogu da se stekuju. Da budu ovakva. Stariju verziju igramo. Zato što ovo je bolje. To je meni, ja bi više volim. Opa. Mislim da će nam ovo biti dovoljno, pa popravimo našu kuću. Sada mi ćemo jedan ovaj. Čekaj, ako jedan može ispeče 6, ali nema sajn. Znači, budeš kutica. Kutica. Stavit ćemo ovako, hop. Ne znam se stavi. Aha, oći. Puf. Već kreće da pada noć. Hop. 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 Ne. Hop. I uništio. Sad brzo, tako ako ćemo... Hop. Hajde će malo zamjačak dok radimo odavde.